Igrajte i dajte da dodamo loptu, da ne podbacujemo. Uživajte vreme, mislim da će nas poslužiti idealno, bolje sad nego da je onako sunčano vreme, tako da uživancija, sport, druženje, razonoda i lepo da ima i dece, možda i njih pustite odigraju neku partiju. Da ne bude kad smo i bili klinci pa smo uvijek igrali poslednje, ono u mraku, tražimo obrus, tražimo koš, tako da pustite njih da oni malo odigraju koju. Svako dobro, živeli i hvala na pozivu, pozdrav! Bravo!